Survival Night. Danas ćemo igrati Survival, kao što sam na početku rekao. Danas ću vam pokazati kako preživjeti prvu noć. Biće dosta epizoda Survivalu, tome ću se sad posvetiti baš. Prvo drva. Znači nacepate dosta drva. Četiri, 5, dole 1, 6, 7. Pa dosta. Ajmo to da uzmemo, ljudi. Uzmete ovako, crafting table napravite. Postavite štapiće pod obavezno. Ovako. Ovo će mi trebati. Ovako, ovo uzmemo. Još malo drva, treba će nam. Samo da ja vidim. Dobro. Prasence. Sad bi, šta bi zao sada? Ovce, 3 ovce sam. O, prase. Nemoj si igrat sa mnom, prase. Ajmo dole, ljudi, dole. Tražimo. Moram da nađem onu močvaru. Ne! Bože, sačuvaj. Fail. Ajmo, ljudi, da nađemo i te ovce glupe. Koliki mi je fokus na ovaj Minecraft. Sam ova da proleti, odvela mi pažnju. Ajmo. Nema ovaca, ljudi, nema ovaca. Ali nema. Nema žive duše. Naravno, čankovi se sporo čitavaju. Gledaj ovo. 10. Jebe mater. Daj mi ovce. Nema, ali neće da ima. Ne mogu da verujem. Nema, pa brate, da li sam ja ovo na severnom polu se spavnuo? Pa ko da je, meni čini da jes. Opet sedmica, hoće na sedmica, va. Idemo prosimo. To mi treba konačno. Evo nas u Aziji. Izašli smo sa severnog pola. Severni pol pa Azija, logika. Dalje. Ovo je savana. Ajmo ljudi, da nađemo ovcu da je zaprsimo. Sad smo na livadi. Ovo treba da su ovci, krave i sve. Ajmo, ajde ljudi, donesite mi sreću. Što ovo snijam da nađemo ovce. Da nađem proklete ovce.
Naravno sunce pada. Samo mi ovo treba. Opet se namoći nas ova sedmica, brat. Danas ću uplatim loto, brat. Ju! Kako mislim da je tako. Treba će nam. Jel ono šećerna trska? Nije, jest. Ove teksture je kaktus znači. Trska, može. Pravimo kolačić. Mislim, tortu. Tortu, kolačić. Sve jedno. Ajmo ljudi, ajmo. Ne, mož pa neće ova. Ljudi, propala nam epizoda. To prva. A ne, kokoška. Ne znam šta će mi koka. Pravim kajgano, brate. Evo noć. Pada polako. Mi ovaca još nismo vidjeli. Ne. Umem se zakopam. Bude mi kuća ovdje. Evo ga napolju, Enderman. Enderman. Ovako uzmemo. Okej, to. Čuo si neki voz, brat. Stavimo ovo se peče. Ovu epizodu ima da nazovem fail. Znači fail. Ok ljudi, izvinite zbog ovih grešaka, nema ovaca, nema ničega, izvinite zbog toga, vidimo u sljedećoj epizodi, bit će uspješnija, nadam se. Poz.